Danas ću da vam pričam o jednoj nevjerovatnoj biljci, to je ren, koji je prvenstveno kod nas poznat kao začin i kao dodatak rimflešu ili pečenju, što nije ni malo slučajno jer ren stimuliše lučenje želudačnih sokova, podstiče varenje, posebno tih životinske hrane koja je bogata mastima, tako da se ni malo slučajno ne koristi u kuhinji. Ono što se manje zna je da je ren izuzetno lekovita biljka, koja djeluje odlično prvenstveno na naše organe za disanje, jako je dobra za sinuse. Rendanje svežeg korena rena se preporučuje ljudima koji imaju problem sa sinusima. Odličan je lek za kašalj, za bronhitis, naročito kada se pomeša sa medom i sa anisom, ali je izuzetno dobar i kao biljno sredstvo za izbacivanje viška tečnosti iz organizma, pomaže ljudima koji imaju problem sa kamenom u bubregu i zadržavanje mokraće. Ren je, ja ću početi da ga kopam. Ren je izuzetno dobar hormonalni balanser i preporučuje se ženama koje imaju problem sa hormonalnim disbalansom, ali se ne preporučuje ljudima koji imaju problem sa radom štitne žlezde. Ne preporučuje se ni ljudima koji imaju problem sa čirom na želucu na 12-palačnom cevu. Ren je najbolje koristiti svež, jer on sadrži sumporna jedinjenja koja su izuzetno lekovita u njemu. Mogu da vidimo što smo uradili. Tako. I ta sumporna jedinjenja gube na svoje lekovitosti kada ren stoji. Dakle, zato ga je uvek najbolje koristiti svežeg. Ovo je ren. Dakle, već miriše izuzetno jako. Sada ćemo ga narendati, koristit ćemo ga za pečenje, a ja ću vam ostaviti ispod recepte kako da od rena možete napravite veoma dobar lek za disajne organe, za bronhitis, kašalj i slične tegobe. A ren se, zahvaljujući tim sumpornim jedinjenjima, koristi i protiv artritisa, bolova u zglobovima. Zadišeš se kad vadiš ren, ali ono što je važno, kada ren stavljate na kožu, da pre toga kožu dobro namažete nekim uljem, nevenovim ili kantarionovim, ili svinjskom mašću, da se ne bi upalila koža od lekovitih sumpornih jedinjenja rena.